Danas sa nama, ovo je priča o nama, je li tako, Angele? Naravno. O nama dvojici, mislim. Narednih 5 minuta je priča o nama. Po svakom poslu, onaj koji ima svoj posao pa kaže ovo je posao za nas ili ovo je priča o nama. Da, morate pitam, ta pesma izašla je davno. Koje godine? Ako se ne varam, 85. godine. 85. Prepevana je skoro nešto, smo čuli mladog izvođača, tako Stankovića. Ja sam te pitao, jesi ti znao da je ta pesma prepevana? Ti nisi autor te pesme, nego... Ja nisam autor te pesme, ali zato sam izvođač. Da. Mislim, originalni, ako može tako da se kaže. Da, da, da. A što se tiče toga, kao da je neka nova moda ušla pa se prepevaju neke pesme, stvarno, bez pardona. Da si bio pitan, Angele, možemo mi da prepevamo tvoju pesmu, imamo jednog malo ko će to dobro da donese. Pa da budem iskren ovako, prvi put kad se pojavila ta, pošto je Grant u to vreme, sad ne znam da li je toliko gledana, ali tada u to vreme, prošle godine kad je bilo ono, kad su počeli da presnimavaju ovi novi Grantovi pevači, u tom trenutku počeli da mi zvoni telefon, Bože sačuvaj. I svi su mi ukazivali, ukrali su ti pesmu, ukrali su ti pesmu, međutim ljudi ne znaju da krađe je nešto drugo, izvođač je nešto drugo, tako da sam zaista veliki napor uložio da bi ubedio neke moje prijatelje da ja, totalno, ja sam samo izvođač. A ne autor pesme Novicu Urošević. Naravno. E sada dobro, znači ovo je priča o nama, da li ćeš neka tvoja pesma da bude prepevana, šta ima veze, to su dobre pesme, pesme koje žive, to znači da ta pesma živi, evo, 30 godina, 25. Pa naravno, eto, sam od 85. pa do sada... Doživila je srebrni jubilej. Da, znači, da li bi ti još neku pesmu prepevao, šta misliš o tome, od tih nekih starih pesama, koja bi mogla se prepeva u nekom modernijem fazonu opet? Pa, ima kako da ne, muzika nema kraja, mislim, nema granice, svaka pesma koja se peva, recimo, obična dvojka, može da se uradi ritam drugačiji i ona sasvim dobiva neki drugi oblik pesme. Ali naravno i sa tim mora pevač koji bude pevao da mu to leži nekako na neki način, a ne samo da se zove, novo sam ja snimio, kao recimo sad ovo što je turbo, folk i šta te ja znam. Da. Take pesme, to bi, da se prepava u drugom ritmu, to bi se, kako se to kaže, uneredilo načisto, ne bi to ličilo na ništa. A u ostalom i svedoci smo sad s ovim novim pesama, stvarno ima zaista divnih pevača koji zaista snime zaista lepe pesme, međutim do nekle koliko moje mišljenje kriv je tu i ritam, jer za takve tekstove, za takve pesme nije im je mesto takav ritam. I zato smo svedoci toga da te pesme žive samo možda mesec, dva i tako. Da, bolje ipak imati te originalne. Ovo je priča o nama kad zapeva Angel, to je original. Mada ni Mila nije mnogo loše doneo tu pesmu. Pa ne kažem ja da on nije. On je izvrstan dečko pevač i još koliko može muva da potepa, što kažu iz Leskovčani, da bi dostigao neko veliko svoje iskustvo. To je njemu nametnuto, ja čini. Mislim, i ne samo njemu, nego svim pevačima tamo. A zna se u Grandu ko tu rovari, ko tu režira i sve to. Ja mislim da je to njima nametnuto. Jer sam bio svedok, recimo, ne samo moja pesma što je prepevana, nego ima i, recimo, od Goce, šta ja znam, ovih mladih pevačica. Nekima ne leži to, ali oni moraju to da snimaju zato što im nametnuto, jel? Pa dobro, nije to, mislim, to je opet dobra možda reklama za tu tvoju pesmu koja je ponovo, da kažemo, oživala i koja se ponovo traži zaista u kafanama. Pa sve ima i svoje dobro, a i svoje loše. Loše je to što adekvatnim pevačima ne leži ta pesma, on mora jedan da otpeva, jer normalno trudi se, a drugo, dobro je što pesma ipak živi, nema veze, znači može da peva ko kako hoće, ako je dobra pesma, neka živi pesma, ja sam zahvalan tome, mislim, često puta me pitali da li si ti povređen i uvređen, što se tiče to tako, Ja sam ponosan da kažem, zato što sam srećan da mi pesma živi. Tako je, da. E sad, vraćam se na priču o tim nekim tantijemima, o isplatama honorara. Postoji Sokoj koji ne isplaćuje ništa, postoje neke druge kuće. Koliko si para dobio za tu pesmu? Pazi, ona se emituje, ti ne dobiješ ništa, je li tako? A sad bi se ja tako počeo da se smejem jedno pola sata, ali ne mogu da dišem, znaš. Što se tiče te... Ti bi bio bogat čovek da su ti isplaćivali koliko je pušten na radio. Ne, zaista, to toga više nema, čak ni ta T od tantijeme nema, jer se sad sve se radi nešto komercijalno na brzaka, kako se kaže, ono, pljas pare,
Evo ti disko, daj, CD, gotov, snimljen, sve urađeno. A normalno da čemu služi, Sokoj ako tebi kao izvođaču pesme ne isplati jedan deo para za pesmu koju se emitovala na radio i TV stanica? Po mojoj dugogodišnjoj karijere, evo sad će 36-37 godina, jedino sam doživio i to, da li beše pre bombardovanja, posle bombardovanja, dobio sam 30 kanadskih dolara. To je jedino u mojoj karijeri. Otkud kanadskih dolara? Kako, ko ti isplatio Kanadu? Verovatno se ovi naši uplašili da treba, naš onako kako treba autorske prava da dele. Međutim, ja stvarno sam se začudio, iz Kanade su ljudi postatili. A ovde dobijemo po 250 dinara na kvartalu, 300 dinara po kvartalu. Čekaj, 300 dinara, znači, na 4 meseca. To godišnje, znači dobiješ jedno 1000 dinara. Pa dosta ti je, čoveče, ima za burek. Sad su povećali, sad imamo oko 2-3. Godišnje 2-3 dinara? Ma naravno. Ma mnogo, ja bi to treba se skrati malo. Pa eto, ko da nikad nisam ni snimao, eto. Da. Na mesečnom nivou u tomu dođe oko, koliko, 200 kinti. Užasno, užasno. Da. Ali dobro, šta da se radi? Kad već pričamo o zaštiti i pesama i autora i izvođača, malo pre smo van kamera pričali o sajtovima, da su sajtovi nešto što ostaje. Ide vreme interneta, modernizacija u toku, sve više klinaca na netu, sve više ljudi na netu, pa smo ti ovaj pokazali te neke sajtove i rekli smo, Angel Dimov, što da nema sajt i što da na jednom internet portalu nema njegovih pesama, omota, slika starih crno-belih uspomena. Pa ja to smatram, stvarno to je budućnost i trebao bi svaki pevač da ima, eto, ja to kažem, a ja nemam u stvari, ali zato sam, eto, vidiš, hvala ti na pomoći, ti ćeš mi pomoći ovde da stvarno zaista uradim jedan sajt, da ljudi više ne budu u zabunu, da i tačno će da vide ko kome krade pesme, koja je kad pesma snimljena, evo sad recimo, ima slučajeva što je normalno, pojave se recimo sa mojom pesmom i oni kažu, uf, onaj peva, taj pevač, šta znam. Da. Ali kad bi pogledao taj sajt koji bi svaki pevač trebao da ima, pogotovo u ovim mojim, ne kažem godinama, ali po radnom stažu, da, jer ja sam počeo 78. godine javno, sa dva prstena, dva svedoka, ali sad, te 78. godine, a sad ne možeš ti dokazati ovoj generaciji. Da. Zamisli, tako, pojavi se neki pevač i otpeva dva svedoka, dva prstena, dva svedoka, i nigde ne pomene Angela Dimova, uzme lepo pare i baš... To je to što boli. Da. Zato treba zaštititi te pesme i videti bar ko je autor tih pesme. E pa sad, eto, ja sam primio vaš savjet i to ću sprovedem sigurno 100%, da napravimo jedan lep savjet, ovaj sajt, i da o njemu sve originalne podaci da bude, kad je snimljena pesma. A što se tiče malo pre, što se tiče te teme i zarade, od toga, znači, nema ništa samo. Od toga nema ni za burek, da. Meni samo ostaje da ja prepevam tvoju pesmu, onu, znaš, neću piti više ni manje, a ti vidiš šta ćeš, potpisat ću tebe kao da si ti pevao nekad. Može. Pa da te znam, baš sa tom pesmom, i ti ne znaš, ali s tom pesmom baš u autorskih prava otišao sam da ponovim. Jer kad sam video, pazi, meni stiže te kvartale po 250 dinara što se to stižu. Piše tamo, ženo moja, Zlaja. Upisali su Zlaju. A kog Zlaju? Mislim, znamo mi ko je Zlaja kod nas. Ono, da su. Međutim, potpisali čovek. Dobijam autore na tim naslovima pesama koje pojma ja nemam ko su ti ljudi. O tome se radi. Pa čekaj, Zlajina pesma. Ma kakav Zlajina moja pesma? Autor si ti pesma. Zapiše Zlaja, verovatno su tamo pogrešili. Ali nemoguće... Slučajno ili namerno? Pa, nemoguće je to stvarno otkriti. Mislim, možda se otkrije, ali nemoćan si, ne vredi. Treba jedna dobra disciplina u našem... Ti možda nisi znao da je Zlaja radio pesmu, bre. A ja znam da je... Dok si ti radio, ti nisi znao da je on radio. Dobro. Ništa, hvala ti na ovom razgovoru i naravno vidimo se ponovo nekom drugom priliku. Niste, ja vam želim sve najbolje, vašim gledaocima puno sreće i uspeha u budućem životu. Hvala.